malo pre si nešto rekla. Da bi nam ponovila kad sam ti rekao došli iz Dubaja. Šta si rekla ono? Pa, neke kurve koji su došli iz Dubaja ne mogu nikako apsolutno da morališu. Ja sam jedina devojka koja otiša tamo da troši pare. Većina devojaka zna se za šta ide tamo. Tako da, moj OnlyFans, na primjer, profil koji ima Matistan, nije uopšte za promovisanje toga da ja se viđam sa nekim... Prostitucije i ostalo. Tako da nema šanse. Znači, meni samo ko se svidi, ja svake nedelje ako hoću organizujem nekoga da se vidim sa njim i da snimam sa njim. Kako to ide? Jesi do sad imala? Imaju tremu kad te vide, a se plaše? Iskrenost i nemaju hrabrosti. Nemaju hrabrosti. Mesec i po dana sam bez odnosa. Stvarno. Iskreno, pomerila se s mesta da polažem. Znači, mesec i po dana nemam seks. Tražim pravog muškarca. Dok ne nađem pravog muškarca, zainatila se neću imati. A šta mora da ima pravi muškarac? Po tvojim kriterijima. Mora da ima 22 cm, mora da bude visok 1,95 m. Na primjer, mora da ima neke plave oči, zelene oči, mora da bude izdepiliran dole, da ne bude dole što neka šuma. Jednostavno mora da me voli. Mora da... Da bude muškarčina i da bude tvoja zver. Htjela sam da te pitam, a evo, Jana Korać je bila u Dubaju isto, šta kažeš za nju? Pa iskreno, ne bi to mnogo komentarisala, šta je ko bio tamo, ja znam da sam ja bila zato što sam putovala, žela sam u svijet, o svom trošku. Jesi smuvala one crnce silne tamo, sve vidim neke crnce kod tebe. Stvarno? Otkrij nam nešto o tome. Jesi, snimala sam poniće sa crncima, koji su imali sasvim pristojen tamo posao. Da sam rešila da snimim, da provam kako je to, nažalost... I kakvi su crnci? Ne baš ne. Stvarno? Punio me kao papriku i onda sam bila tableta za posle, znači ne šta je. Šta ćeš ako dobiješ crnče jedno malo? Nisam dobro sveća. A, dobro, dobro. Nije, dobro prošlo. E, sad kaže mi pesma... Ne rizikuješ. Pesma, seksi stopalo, dobro je prošla. Da. Šta je sljedeće? Vidjet ćemo sljedeće. Posle stopala. Biće nešto, ja eksperimentišem, volim eksperimentišiti na muzikom, ja snimam zato što volim. Pa znam, znam. To je to, ne znam, mame sam da bi ja stupala, da zaradila neke pare, to mi interesuje. Volim naprijed dobro šou. Još sam htjela da te pitam vezano za, sad si sa Majom u gostima, kakvo mišljenje imaš o njoj? Maju sam upoznala privatno, Maja mi je sasvim dobar čovek. To što ona radi u realitiju, mene iskreno ne interesuje, Maja za mene dobar čovek. Kakav ti je frajerša? Ja volim visoke momke, tako da se ne naljutiš, ali iskreno nisam. A i ne volim razvedene sveše.